Svi mi vidimo Srbiju u Evropskoj uniji i spremni smo da radimo na tome. Unija ima 27 članica, isto toliko parlamenata i mnogo poslaničkih grupa koje razmatraju pojedina pitanja. Juče smo imali mišljenje jedne od vodećih partija u Nemačkoj. Naravno, važno je da čujemo njihovo mišljenje, ali konačnu odluku o pristupnim pregovorima Srbije sa Unijom donose šefovi država i vlada članica Evropske unije. Ali, pre svega, Beograd i Priština trebalo bi da razgovaraju i da se sami dogovore kakav sporazum žele da postignu. Mi se držimo onoga što smo dobili 24. ili 25. decembra, mislim, kad li već od Evropske unije, i to je ono što je za nas važno, to su uslovi koje imamo. Ali naravno ne treba zatvarati oči. Ne treba zatvarati oči i ne treba ni jednog sekunda reći da je to izneo neko ko nije dovoljno važan. Značaj CDU-a, grupacije CDU-CSU je ogroman. To što se tiče Berlina, razgovarao sam o svemu, na nešto sam možda malo pokušao da utičem, očigledno da nisam uspeo dovoljno i to doživljavam i kao svoj lični neuspeh.